называем Церковь в Славении. Церковь в Славении доста, да кажем, рушена. Она е под Заводом за защиту споменика, културе и проектно-техничку документацию за санацию тог објекта е урадила Нишки завод за защиту споменика. Определили смо 450 000 динара за почетак обнове тог нашег манастира. Такође определили смо суму за обнову манастира у Домном долу, који ове године слави 100 годишницу постојања. Прошле године смо такође определили суму. Мештани су сакупили одређени новац свој. Ми смо помогли у финансирању. Кренула је обнова манастира. Манастир је ставен под кров. Урађен је зидо и сад ове године определимо 400 000 динара за завршетак свих радова manastir u Dobrom dolu na 100 godišnjicu postojanja manastira. Takođe opredelili smo 288 000 dinara za crkvu u Kumanovu, za zamenu krova, za fasadu, pripratu i oltar. Takođe za crkvu u Vojnegovcu opredelili smo sumu od 60 000 dinara za sanaciju krova i priprate. U crkvu za crkvu u selu Milan dali smo sumu od 100 000 dinara za izgradnju priprate. U crkvi Poljskoj Ržanu predali smo sumu od 80 000 dinara za završne radove na zvoniku crkve, za vodovodnu kanalizacijalnu instalaciju i za podne pločice u hramu. Takođe u selu Izvoru predali smo sumu od 255 000 dinara za sanaciju potpornog zida i za izolaciju unutrašnjosti hrama. Takođe, opredelili smo sumu od 153 000 dinara za crkvu u Učenicima, za uređenje fasade unutrašnje i spoljne, za postavljanje pločica u hramu i za izolaciju tog verskog objekta. Da kažem da su ljudi po selima zadovoljni, prošle godine smo dosta uložili isto u 7-8 obnovu 7-8 crkava, sada je najmanje 8-8 crkava i na taj način čuvamo naša materijalna i kulturna dobra, naše nasljeđe i tradiciju.